I dobrodošli u novi video. Evo ga, tu je moj asistent, moj kamerman. Jesi ti kamerman? A kako ćeš ti biti moj kamerman kad ja snimam? Nema veze, danas sam uzeo slobodan dan. Pa si mene zaposlio. Da, ti danas snimaš. Evo Raja, da vas pozdravimo sa par minuta snimka iz prelijepog grada Dortmunda. Ovdje zaista... Svi su vani, pogledajte koja Raja. Ono što me raduje je to da je korona napokon završena. Napokon završena. Ja se nadam da neće više nikad doći. Kuća joj daleko bila od naše. Prvo, mnogo je ljudi, kao što i sami znate, nažalost, otišlo s ovog svijeta. Druga stvar, mnogi su biznisi propali, što je jako žalosno. I bili smo zaključani, tako reći, 2 godine. Evo, napokon, sloboda koja se platit ne može. Jarane, ja sam uzeo slobodan dan, ti meni opet kameru ruku. Nema veze, pa ti si moja desna ruka kad nemam lijevi. Ništa, želi smo samo da vam se javimo ovako iz centra Dortmunda. Malo smo izašli u trgovinu, kao što vidite, zaista sve je puno. Ovo smo ukrali, ovo nije trebalo biti prikazano, ali nećemo, pošto kod nas nema ništa da se sječe, ono ne, ide sve u eter. Tako da, ostajte nam živi, zdravi, pozdravljamo vas, želimo vam svako dobro i ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal potpuno besplatno, samo sa jednim klikom. I dobit ćete obavještenje za svaki naš videoklip, a imamo plan da snimamo zaista još mnogo, mnogo klipova i mnogo dobrih, kvalitetnih videa. Ostajte nam živi, zdravi, puno vas pozdravlja i voli vaš Edo Malić i ekipa. Ćao! Ćao!